I poslije ljudi nastavljamo treću epizodu. Eto kako mi laga. Što je ovako laka. Malo mi laka. Glupi mis. Da se idem u potragu za Iranom. A da li imam ugalj? Bolje pitanje, mislim da nemamo. Kude sad da ga pjazimo? Ovdje recimo da idemo. Bolje da mi u nas bojivrednik. Možda je ovaj rudnik tamo gore povezan s ovim. Aha. Ali ne, ovo dane idemo u sekciju. Ponalaženje ovca da nađemo krevet. I idemo po ovci. Imamo 29 mesa, ne možemo umjeti. Na ovoj mapi ima bezbroj krava, uglja. Ali gdje je ovac? Bez neki put nekoliko ih ima. What the fuck, sad sam se izgubio. Eno jedna ovca, jeee. Prvo ovce pronađemo. Srećem, onda tamo, ti braće bulu. Imamo jednu. I sada smo se zajebali, ne znamo kako se vratimo, ali znamo. Evo onda izagramo Spidermana. Ako želimo da se vratimo sada. Nisam neki predel u kojem mogu da počesnem, da ga mi neku moju veću kuću. Mogu da sada ubijem kuću. Ovo kuće. Ovo vuka. I čini mi se da smo se izgubili. A ja ću se vratiti kad... I ljudi, što ne mogu da pronađu moju kuću, napravit ćemo novu i veću bolju. Tražio sam i cijelo da nema nigdje. Pogledajte, nisam čitavao. Tražio sam i sve u moju modu. I sada ćemo napraviti bolju. Pitanje je gdje. What the fuck? Kako sad izaći ovdje? I da ovo mi je nova tekstura, to sam već rekao već. I znam tačno na što ću da napravim novu kuću. Ovdje je močvara, strani, ima tamo neka livada. Tamo ću da je napravim. Sad što je mnogo daleko. Ovo je pustinja, ovo nisam vidio niti. Neka kratka pustinja izgleda. Gdje ćemo mi? Možda kad poginemo, znači gdje se stavi ono spawn point, to nije četvrni naravno, to možda se stavi. I to sam uradio i kad poginemo se stvorim tamo, ali kad budem jedan put poginuo, vraćat ću mu kod odlice. To mi sada znači da sad staviti. Bilo što je bilo kuću, nisam bilo nešto nisam vidio, odlice mi kuću. Preko što počnem da dolaze. Znam kriteriji zombi. Kako se već zove? Biće mnogo već.
Ja ću praviti ovako, bolje mi. Čekaj, ušto mnogo ne vije kad se ova desi. Ovo će biti malo kućno u tebe. Dobro, malo treba biti. A what the fuck? Svi se smo uspjevali. Ovo je stvarno ne izrepcira. Ovdje leti pizdaj. Će biti posljednji. Evo ovdje jasno. Ja mislim da. Malo se spojimo. Pravimo od različite vrste veze. Malo je. Još ovaj epizod će zvati pravljenje nove kuće. Će ova biti bolja. Ja ću pokusati nešto da se dogovorim s Marjetom. Ako on to želi. Jer je Marjetos da napravimo neki sporazum. Kome bi sigurno ćete imati isto. Ne oko vas. Ne oko mene. Nego oko. Nemam pojma ni ja čega. Sad malo dobitam vremena. Treba da ubacim gdje smijenima polu mezivci. Da zapamtim da mi je kuca. Evo ga, sad otvorim vrata. U kući je i ovaj psa sto puta. Evo ga. I pećniče, naravno, to ne smo zaboravimo. Sada se jedan kamen dobro će da posluzi za neke kamene stvari. Sada moja kamene stvari su već pri kraju, vidim da može. Zvena za kamen, napisala se. To je ovdje. Gledamo. Dve kose, stamo zaradimo dobre kose. Čekajte. Što bi sada mogli da radim? A, da. Idemo dole, kopati iron. Čekajte malo. Da damo na obično jer... Sigurno sada slabije vidite. Gledao se to mnogo brzo. Evo ga. Znači, ja i Marija moment, ističu sve do taj dogovor. Napravim taj dogovor da napravim, uopće da se mnogo pisano. Možda se mnogo oduzima, možda da napravim luk. Da, ja i Marija ćemo su nešto dobiti ako on to želi, ali ja ću dijem sve na to da on to želi. Samo trebam i... Pa, već ćete vi sami. Mojte kako sam ulepo na kožnom delu, još sam se nabio pantalone. What the fuck? Vezimo ovo sve to. Yes! Kako daje ovo. Evo ga, što sam trebao sam nekom baklju. 4 baklje, ok. Da i možete isto da vidite kako je.
Oni bagani su. Lagani su, kako da kažem, klizani bagani. Treba ga zamenim! Nema Irona nigde, sranje. Izgledam ko... Evo ga Iron! Nakon duge misije, našli smo ljudi Irona. Samo 2 Irona, what the fuck? Ja je tamo za meč. Možda ima dobro smo. Možda sa strane ima sada malo, ja sam Irona toga. Ima uglja, jes. Ko radi taj gesi? Važno donosi uga i to nam je bilo najvažnija stvar i cilj ove epizode. Zuzumcicaj... Izvinjam se. Sad date da gledam Zuzumcicaj. Dobro, nisam to sad rekao. Očemo se stolice. Dvane stolice. Juhuhuhuhu. Ja sam praviti jedan pik. Ne učim samo dok ne nađem puno Irona napraviti. Iron! Iron, ljudi imamo Iron! I ovaj kuć će uzivati mnogo više nego oni stavili. Malo da osvetimo ovu kuću bakrema. Svetio sam malo. Bakijem. I... čekaj. Sad ćemo to staviti. What the fuck? Da napravim prvo mac, čekam jedan, da. Gdje je drugi, ja ću drugi. Napravim jedan mac, da se odpojavkam. Tako, stigam i drugi. Evo ga, imamo jedan mac, prije epizode. Davite nesrećnici. Vi su nesrećni. Vi ste nesrećni. Jes. Na 2 niti. Tako. Da. Kako sam dobro. I ja mislim da bi ovdje trebali da zasumim.